Deda Milovan iz Bajnobaštanskog sela Dub, za kog se može reći da je spasio život Čedi Jovanoviću, već na početku svoje priče ističe da je političar kod njega jedva došao i to u posljednji čas. Ipak na kraju sve se dobro završilo. Kad je došao, on je ovdje šišao, nije mogao da diše. Njegov kapacitet pluća je bio 0,30 litara. Nikakav. Šišao je ovdje i nakon 7 dana, on je bio bolje, išli smo na predovo krst na Taru. 18. dan, onu izjavu koju je dao na televiziji, to je bio 18. dan lečenja. Vidim se kako je pričao, a sada da ne pričam. Odmah kad je odavde otišao, nakon 33 dana je ovdje bio, treći dan je odleteo za Beč. U znak zahvalnosti na bezgraničnoj pomoći koju mu je Milovan pružio, Čeda je za uzvrat sa Dekom razvio biznis. On je rekao, ako me izvučeš, obezbedio ti 20 apartmana. Kada nemao 20, ja imam projekat za 12. Međutim, obezbedio je, on je obezbedio 3 sobe u Cepter hotelu u Bajnoj Bašti od 4. jula do 15. augusta. Obezbedio je vila Drina u Pervicu sa 15 apartmana i od 15. augusta imamo 15 apartmana na raspolaganju. Mnogo je došlo naroda, ovdje dođe po 20-30 naroda, čeka u red od tada, ali mnogo me je stavio na velike muke što se tiče rada. Milovan je, kaže, predrasude o Čedi srušio nakon prvog susreta, a kada su već neko vreme proveli zajedno, probali su sve njegove specijalitete i shvatili da je Čeda odličan kulinar. Čedo je neverovatan čovjek, veoma emotivan, veoma korektan. On je ovdje prvi 7 dana, kad je prošao Borevze, on je nama, meni, moje ženi i radnice, ako ima Peter ovdje, svako jutro spremao doručak, ručak i večer. Prvi put sam jeo od tikvica špagete. On je napravio one fine tikvice. Ne znam, kulinar neviđa. Voli ljude. E, njegova politika, to je njegova stvar. Od kada je otišao odavde, nema dana da me nije zvao jednom, a ponekad 3 puta. Samo da me pita prvo, jesi poljubio Milesu? To je moj zove. To je prvo pitanje. A onda kako si, šta radi? I nemoj da preterviš. Izgleda da su ipak mentalno zdravlje i lepa reč pola puta do ozdravljenja, što potvrđuje 87-godišnji Milovan, kome će ovaj političar zauvek biti zahvalan. Za Kurir televiziju, Violeta Jovičić.